Nakon što je Anneli Ahmić otkrila da je kupila novi automobil i da ga je birala njena ćerka Nora, oglasio se otac njenog deteta Asmin Dudžić i na veoma maliciozan način prokomentarisao način na koje je njegova bivša obezbedila sebi i naslednici besnu mašinu. Čestitam na utešnoj nagradi za 10 meseci jahanja u rehabu, nego kakva je to stara krntija od auta nema ni digitalnu tablu, koje je to godište, rekao je Asmin za Pink.rs pa nastavio. Ne razumem čemu potreba za autom kad je najgori tata na svetu kupio Norinoj mami i Nori novog Audija, gde je taj auto? A da, prodala ga je u delovima. Nek su žive i zdrave, zaključio je Asmin. Šta vi mislite o ovakvom obraćanju? Podelite sa nama komentarima ispod.